Poštovani prijatelji, dobrodošli na internet televiziju Udruženih sindikata Srbije Sloga. Ja sam Dragan Žebeljan, predsjednik sindikata policije Sloga. Sa mnom večeras u studiju je Milan Dumanović, policijski službenik, sindikalni aktivista, neko ko je proveo 37 dana u pritvoru zbog navodnog odavanja službene tajne. Milane, dobroveče. Dobroveče i drago mi je što si me pozvao. Milane, kako sebe doživljavaš kao nekoga ko je zaista odao službenu tajnu ili policajca koji radi svoj posao u interesu građana i države? Sebe posmatram isključivo kao policajca koji smatra da je zakonski obavljao svoje poslove i to što sad se protiv mene vodi postupak ne znači da ja sebe tako doživljavam. Prosto smatram samo da sam obavljao svoj posao i da je to što sam napisao zajedno sa još jednim kolegom Trbović Mladenom napisao krivičnu prijavu je bilo dovoljno da se protiv mene pokrene kontra mera, a to je sve proizvelo moje lišenje slobode 31.12. prošle godine i pritvor koji je određen protiv nas dvojice. Hajde da se vratimo na početak tvoje profesionalne karijere. Ti si završio Višu školu unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici. Kada si počeo da radiš u policiji i kakve su ti ocene bile na višoj školi? Samo da ti ispravim, Viša škola unutrašnjih poslova u Zemunu, to je generacija 2002. Studirao sam do 2005. godine i bio sam prilično dobar student sa prosekom ocena od 8.0 tačno. Počeo sam da radim u MUP-u Republike Srbije 2009. godine u Odeljenju za opservaciju i dokumentovanje. Znači, prvo radno mesto ti je bilo u Odeljenju za opservaciju i dokumentovanje pri Upravi kriminalističke policije. Tako je. Kakve su ti godišnje ocene bile svo ovo vreme dok si tamo radio? Negde je tradicija kada neko dođe da prve godine ta ocena ne može biti preko trojke, ali sve ostale godine koje sam tamo provao, bilo ih i 7, imao sam ocene, ističe se, to je 4 i poslednje 3 godine sam ocenjen, naročito se ističe ocenom 5. Što znači da si bio uzoran radnik? Pa tako bi trebalo da bude, zato što tamo je bilo više šefova u vreme dok sam ja tamo radio. Imao sam takve ocene koje sam malo pre napomenuo, a višestruko sam nagrađivan za svoj rad i jednom nagradu ministra. Verovatno klasično uvećanje plate od... Tako je, 20, to su klasične nagrade u MUP-u, uvećanje koeficijenta plate. Da li znaš koliko ukupno otprilike na godišnjem nivou je bilo tih nagrada? Pa ukupno je bilo oko 10 nagrada, to je znači 1 ili 2 godišnje. To je dobar rezultat. Pa da, jeste. A da li si nekad bio disciplinski kažnjavan? Da li je podignut disciplinski postupak protiv tebe do sada? U Odeljenju za opservaciju i dokumentovanje ne. Nikad nije vođen nikakav postupak protiv mene. Znači, svi problemi su se pojavili u trenutku kada ste vas dvojica napisali, odnosno podneli krivičnu prijavu višem tužilaštvu, je li tako? Prvo trećem opštinskom, a onda je to prebačeno na više tužilaštvo. Tada kreću, razumio sam, tada kreću sve problemi, odnosno tada kreće i postupak protiv nas u policijskoj upravi Pančevo, gde smo obojica prebačeni 2016. godine rešenjem od 15.6. i od 10 radnika koje su tada prebačeni, odnosno raspoređeni na druga radna mesta u MUP-u Republike Srbije, jedino smo ja i kolega Trbović prebačeni u policijsku upravu Pančevo, odnosno van Beograda, van teritorije gde živimo i gde smo do tada radili. Praktično ti si iz Uprave kriminalističke policije, iz Odeljenja za opservaciju i dokumentovanje,
prebačen u opštu policiju, da kažem, u uniformu. Znači, iz civilstva si prebačen na radno mesto, ako se ne varam, vođe sektora u Pančevo. Tako je. Prebačen sam iz Uprave kriminalističke policije tako reći, u poredak. To je na mesto vođe sektora prve kategorije u policijskoj upravi Pančevo, u policijskoj ispostavi Jug. Kaži mi, s obzirom da si radio drugu vrstu poslova i prebačen na tako odgovorno mesto vođe sektora, jesi li ti imao neka iskustva, neke obuke za to? Da li si uopšte bio spreman, da ne kažem sposoban, da izvršavaš takve zadatke? Poslednja obuka koju sam imao u tom smislu je bila obuka koja je na Višoj školi unutrašnjih poslova u Zemunu rađena na Goču, to jest u nastavnom centru Mitrovo polje, gde smo 21 dan imali obuku. I tad je prvi i posljednji put da sam se ja uopšte, da sam imao dodira sa takvim vrstom posla, odnosno sa uniformom, i kroz nekoliko predmeta na Višoj školi unutrašnjih poslova, ali samim tim da sam 7 godina radio u Upravi kriminalističke policije, prosto je bilo teško u tom periodu da, kada sam prebačen u Pančevo, da mogu da tako brzo savladam ono što se od mene očekuje, odnosno da odgovorim na zahteve koje se od mene očekuju, a pogotovo što je to ipak odgovorno mesto gde je trebalo pokazati, gde je trebalo bar imati malo veću obuku ili dovesti neko ko je već taj posao negde radio, a ja prosto nisam bio neko ko je to pre toga radio. Praktično se dešava da neko ko je u Pančevu mnogo duže radio i bolje poznavao problematiku na terenu, nije mogao da napreduje u službi i nije mogao da dobije mesto vođe sektora, a ti si iz Beograda bukvalno premešten u Pančevo bez ikakvog iskustva, bez poznavanja niti posla, niti ljudi, niti terena, dobio si tako odgovoran posao. Pa da li je to u skladu sa onim što ministar govori o karijernom napredovanju? Kakvo je to napredovanje kada iz jedne vrste posla ti odlaziš i radiš neku drugu vrstu posla? Kako izgraditi poverenje građana? Dobar si, mislim, šlagvort napravio, zato što bilo koje prebacivanje iz Uprave kriminalističke policije možda u Beograd, gde sam kroz posao koji sam pre toga radio upoznao grad i znao dosta o samom gradu i dosta problematike oko samog posla, oko policijskog posla, bi bilo negde očekivano i normalno. Međutim, prebacivanje u grad o kome ne znam ništa i pogotovo dobijanje takvog mesta gde prosto bezbednostni sektor zahteva poznavanje tog sektora u celokupnom obimu, poznavanje ljudi, tamo mene niko nije ni znao, ja ne mogu da kažem da nisam imao podršku ljudi koji su bili, mog zamenika na vođe sektora i radnika koji su tu radili, ali je prosto, što si ti sam rekao, bilo normalnije očekivati da će neko ko je već tu toliko godina, da dobije to takvo mesto, a da za mene sigurno postoji neko drugo mesto u Upravi kriminalističke policije, bilo u Beogradskoj policiji, bilo u samoj Upravi kriminalističke policije, i vezano za onaj posao koji sam do tada radio. Ja sam od tvojih kolega iz Pančeva čuo da si ti taj posao dobro radio i da si pokazao dobre rezultate, što znači da ipak nisi loš radnik, kao što država, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, pokušava javnosti da prikaže. Dobro, to si ti čuo, ali na nekome drugom je da oceni da li sam ja taj posao, ono što je sigurno da, kao što sam obavljao posao u Upravi kriminalističke policije, tako sam i posao koji mi je stavljen u zadatak u Pančevu radio pošteno i časno, to jest ja bar mislim da sam tako radio. Trudio sam se koliko sam mogao, a sposobnost i to da sam morao da učim posao je nešto što sam morao prosto da radim da bi mogao da obavljam u minimumu posla koji je od mene zahtevan. Hajde da se vratimo na početak tvog rođenja.
Ti si rođen na Kosovu, je li tako? Tako je. Ne, ja sam rođen u Prokuplju, a inače živeo na Kosovu 18 godina. 18 godina. Kada si sa teritorije Kosova i Metohije došao u centralnu Srbiju? To je jun mesec 1999. godine kada su se i većina stanovnika Kosova srpske nacionalnosti iselila, zajedno sa odlaskom vojnih i policijskih snaga sa Kosova i Metohije. Kakav je tvoj život na Kosovu bio, recimo od 95. do 99. godine? Prosto, to je negde više od 97. 8. 9. tada su nastali, to je 97. kraj 97. nastali su veliki problemi na teritoriji Kosova ali prosto život, na primjer ja mogu reći za moj grad, Prizren je uvek imao neku posebnu tradiciju i u Prizrenu nije bilo toliko velikih problema između sugrađana. Tamo ima jako puno nacionalnosti i veroispovesti i Prizren je uvek imao nekako taj duh koji dan danas vlada čak na Kosovu i Metohiji i razlikuje se prilično od drugih mesta na Kosovu koji je više bio zahvaćen ratnim sukobima i tako dalje. Ti si, koliko sam upoznat, imao i jednu familijarnu, ajde da kažem, nesreću da je tvoj brat otet, ili tako? Tako je, to se desilo po odlasku naših snaga sa Kosova u novembru mesecu 1999. godine. Da li je možda i taj događaj uticao delimično na tebe da izabereš policijski posao kao budući posao koji ćeš obavljati u životu? Ne samo taj, prosto od najranijih dana sam negde smatrao policijski posao kao jako častan i pošten i posao prvo jako human i mislio sam, a i u porodici imam neku tradiciju da ima dosta ljudi u mojoj porodici, to je familiji, uže i šire, koji su se tim poslom bavili, bilo u vojsci i policiji, tako da je sve to uticalo da želim da postanem policajac. Da li još uvek sa istim žarom gledaš na policijski posao? Da li te ovo što te zadesilo pokolebalo? Da li si se predomislio? Ne, ni u jednoj sekundi, prosto tek sad imam neki, što si ti to nazvao žarom, da nastavim da se bavim ovim. Pitanje da li će to tako biti, ali prosto hteo bih sa još većim snagom i elano da nastavim da radim ovaj posao. Dok si bio u pritvoru tih 37 dana, da li si svestan i da li znaš da su te neki ljudi osuđivali, da nisi patriota, da ne voliš Srbiju, da si možda plaćen od strane nekog drugog, da podrivaš poredak? Kako gledaš na to? Da li sebe smatraš patriotom koji voli ovaj narod i brine o ovom narodu, ili smatraš sebe izdajnikom koji je, ne znam zbog čega, odlučio da priča o problemima koji su zaista pre svega sindikalni problemi, a s druge strane i bezbednostni problemi? To su neki ljudi nametnuli. Ja ono što mogu da kažem, da svi oni koji me poznaju, moji prijatelji, moja familija, znaju ko sam i šta sam ja i ja tu nemam nikakav problem kada gledam lično sam sa sobom, znam tačno zbog čega je to sve urađeno, odnosno zašto sam ja to uradio i sebe, patriotizam je širok pojam, ja sebe ne mogu da smatram nekim ko voli Srbiju više nego neko drugi. Nikad ne mogu da kažem čoveku ja volim više Srbiju nego što ti voliš, ali niko mi neće ubediti da neko voli više Srbiju nego što to volim ja. A kažem još jedan put, s obzirom da sam odrastao na Kosovu i Metohiji, to jest u tom gradu, imam mnogo prijatelja i moji i ja imam mnogo prijatelja koji nisu Srbi, Albanaca, Turaka, muslimana, tako da svi oni znaju ko sam i šta sam ja i ja nemam nikakav problem sa tim. Hajde da se vratimo na problem koji je nastao i zašto
se desilo to što se desilo, a to je da budeš priveden pred Novu godinu na sam doček, tačnije 31.12.2016. Problem je nastao zato što si ti, kako država kaže, samoinicijativno istupio u medije i stranoj televiziji dao izjavu. Zašto si odabrao Al Jazeera? Zašto to nije bio RTS? Možda je to sad nezahvalno pitati te, jer u stvari ja sam dobio zahtev od televizije Al Jazeera kao predsjednik sindikata policije da dam sagovornika na temu dešavanja koje se desilo. Naravno, s obzirom da ste ti i kolega Trbović bili najupućeniji, ja sam vam dao saglasnost i odobrenje i bio sa vama svo vreme dok ste davali izjave. Zašto je to bilo Al Jazeera? Ajde da pojasnimo, da to ne bude sad neka mistifikacija, da smo to dali sa nekom namerom, da je to bila strana televizija umesto da su bili mediji u Srbiji. Razumijem te sve, prosto postoji neka prosta stvar, a to je da niko od ovdašnjih medija se nije zainteresovao za tako nešto. Sem jednog portala. Portala koji se zove Teleprompter. Da, znači odatle je priča i krenula, a onda je to Al Jazeera se zainteresovala za to. Međutim, kažem, niko se odavde nije zainteresovao. Mi smo pre toga, pre samog snimka, podneli krivičnu prijavu od zloupotrebama položaja, službenog položaja. Čekaj, prekinut ćete ovde. Zašto krivična prijava? Zašto ne informacija o uzbunjivanju, ako je taj zakon bio pogodniji po tebe i po kolegu? Zašto nisi iskoristio mogućnost da podneseš informaciju kao uzbunjivač? A ovde prosto... Mislim, da bi se ispunila forma. Razumim te u potpunosti, ali ovde moram da kažem da ja prosto bio sam u jednom neznanju. Niko me do tada nije obavestio na radnom mestu koje sam do tada obavljao, niko me nije obavestio, iako je trebao to da uradi, uopšte sa zakonom o uzbunjivačima. Dakle, nisam imao taj način i... Ok, razumete, znači, bukvalno da pojasnimo. Zakon o zaštiti uzbunjivača predviđa da poslodavac koji ima više od 10 zaposlenih mora svog zaposlenog u jednom pismenom obliku ovako da obavesti o tome koja su mu prava, koje su zakonska prava, na šta ima prava, kako vrši uzbunjivanje i koje je lice određeno za uzbunjivanje. Dakle, u odeljenju za observacije i dokumentovanje pre upravi kriminalističke policije takav dokument, odnosno obrazac, nisi dobio na upoznavanje. Da li su drugi radnici dobili takav obrazac? Koliko ja znam, ne. Kada si se prvi put susreo sa svojim pravima koje ti garantuje zakon o zaštiti uzbunjivača? Sa tim zakonom, to jest sa tim pravima upoznat sam tek 27. decembra 2016. godine. Znači, u policijskoj ispostavi Jug, po povratku sa bolovanja, to je bio drugi dan mog rada, tada sam prvi put i video da postoji taj zakon, odnosno da postoji taj papir koji je... Dakle, vi ste u neznanju podneli krivičnu prijavu umesto da podnesete informaciju o uzbunjivanju. Tako je. I to nije vaša krivica, to je krivica poslodavca. Očigledno. Tako je. A 3 dana pre nego što su vas, ili nekoliko dana pre nego što su vas lišili slobode, odnosno priveli, dobili ste da potpišete. Tako je. Pa to mi liči na... Dobro. Neka gledalci sami zaključe. Ja ću sad zamoliti našeg kolegu koji radi za Miksetum da pusti snimak televizije Al Jazeera, da bi podsjetili gledalce na ono što se desilo u Srebrenici i zašta je kolega Domanović i Trbović na kraju lišen slobode i proglašen za nekoga ko odaje službenu tajnu.
Bivši pripadnik Odeljenja za observaciju i dokumentovanje MUP-a Srbije Milan Dumanović kaže da je usmeno naređenje da se krene u Potočare dobio rano ujutru na dan komemoracije. Dolazimo u 3 ujutru u prostorije svog odeljenja i tad nam se saopštava od strane načelnika odeljenja Gorana Nešića i njegovog zamenika Tomice Radovanovića. Saopštava nam se da idemo u Potočare. U Srebrenicu je po njegovim rečima krenuo sa još 18 kolega. Zadatak je bio da tajno snimaju komemorativni skup. Imali smo legitimacije Srebrenica 2005. se njima je pisalo. To su legitimacije koje su imali svi pripadnici obezbeđenja samog skupa. A kamere smo držali u ruci bez ikakvog sakrivanja. Kako ste dobili te legitimacije? Te legitimacije smo dobili, nama je zamenik načelnika Tomica Radovanović u jednom trenutku donao te legitimacije, od koga ih je on uzeo i kako je njemu to dao, ja to stvarno ne znam. Za to vreme u Beogradu direktan prenos komemoracije gleda Dumanovićev kolega iz Odeljenja za observaciju i dokumentovanje Mladen Trbović. Kada sam uočio naše operativce u medijima, znači prvo sam ih uočio na direktnom prenosu RTS-a. Nisam mogao da verujem da su to oni, jer generalno bih bio upoznat sa takvom vrstom zadatka, jer takve vrste zadataka se rade ozbiljne pripreme koje traju, ja mislim, i više dana. Posle toga sam proverio na snimcima na YouTube-u gde sam izdvojio 3-4 naša operativca i onda već nije bilo sumnje da se ljudi nalaze u Potočarima pomenutog dana. Na jednom od snimaka dostupnih na internetu vide se Milan Dumanović i Goran Nešić, načelnik odeljenja. Mi nismo bili obavješteni o svim pripadnicima bezbjednosnih službi Republike Srbije koji se nalaze tad na teritoriji Bosne i Hercegovine i akreditacije za jedan broj pripadnika bezbjednosnih službi Srbije koji su bili najavljeni i prijavljeni izdavala Direkcija za koordinaciju policijskih tijela u Bosni i Hercegovini. Kad sam govorio o određenim dilemama, nepovjerenju u pogledu rada bezbjednosnih službi na području jedne ili druge države, da tu postoji određena vrsta nesporazuma, pa čak da se može govoriti o nezakonitom djelovanju određenih službi na teritoriji jedne ili druge države. Evo, pogledali smo snimak. Tačno 29.12. odnosno decembra 2016. godine na vaša vrata zakucala je policija. 31.12. zakucala je policija. Možeš li da nam ispričaš kako je to bilo, kako je proteklo, kako si se ti tada osjećao u tom trenutku? Prilično mučan događaj s obzirom da je 31.12. negde oko 14.30 prosto u porodičnom domu sprema se Nova godina, dolaze kolege koji se legitimiše, jedan od njih, i saopštava da krenem sa njima. Ja zbog svojih, naravno, ukućana prosto smirujem i odlazim sa njima. Meni se saopštava tek negde pri dolasku u 29. novembar, odnosno Bulevar Despota Stefana, policijske uprave za grad Beograd, se saopštava zašto sam ja doveden i saopštavaju okolnosti koje mi se stavljaju na teret tom priliku. Dakle, 11.10.2016. godine mi smo snimali prilog za televiziju Al Jazeera. Ne, tad je pušten, tad je emitovan. Emitovan, par dana ranije je snimljen. Emitovan je, znači, 11.10.2016. godine i Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno država, čekala je bezmalo 3 meseca, je li tako? Tako. Da protekne, da bi vas privela, odredila vam policijsko zadržavanje,
a kasnije i odredila pritvor u centralnom zatvoru gde ste proveli 37 dana. Zašto je proteklo toliko vremena? Da li ti, meni iskreno, to liči na odmazdu? Zašto nisu reagovali posle 10 dana, posle mesec dana? A ja sam i siguran da je to odmazda, evo iz kog razloga. Prosto, sam si rekao, 11.10. je snimak objavljen. To je prosto snimak koji traje 4,5 minuta. Ne znam koliko vremena treba, ali pretpostavljam da ne treba mnogo da se utvrdi da li postoje elementi tog krivičnog dela koji oni nama stavljaju na teret, čak i da ga ima. Sigurno je lišenje slobode moglo da bude odrađeno, odnosno sav taj, sve to što su oni mogli da urade 31. mogli su da urade i već 12.10. ili bar negde krajem oktobra ili početkom novembra, to je u jako kratkom periodu moglo da se obavi. Samim tim što je to urađeno 31.12. kad prosto ne postoji advokat po službenoj dužnosti koji je angažovan, zato što tada prosto Sindikat Sloga nije mogao da... Nisam mogao da zaangažujem druge advokate preko sindikata, nije imao kome da podnese žalbu na rešenje o zadržavanju, jer nikoga nije bilo u sudu. Prosto Nova godina je i prvi radni dan, doček je Nove godine, i prosto nije moglo. Mi smo saslušani tek 2. zato što je 1. je bila i nedelja i Nova godina, tako da je to sigurno urađeno samo sa tom namerom. Poslodavac kaže da je prilog koji je emitovan na Al Jazeera tog 11.10.2016. godine izazvao veliku pažnju javnosti. Da bi pojasnili vama svima koji gledate, u Srbiji taj prilog uopšte nije izazvao nikakvu pažnju javnosti. Pažnju javnosti je izazvalo vaše hapšenje pre svega. Moj lični utisak je da kreatori svega toga, tog hapšenja, tog nameštanja situacije, su verovatno imali u vidu da je Nova godina, da su praznici, da neće biti nikakve pažnje, i od tog jednog priloga koji je navodno izazvao veliku pažnju javnosti, desilo se sasvim suprotno. Javnost u Srbiji je bila bombardovana raznoraznim prilozima. Televizija N1 je izveštavala, Al Jazeera je takođe izveštavala, NIN je pisao o tome, Novi magazin je pisao o tome, List danas je pisao o tome, mnogi mediji, slobodni mediji u Srbiji, koji imaju mogućnost da nezavisno od uticaja moćnika u državi kažu slobodnu informaciju i javnu reč, su uspeli da emituju i objave vašu priču, odnosno našu priču, jer ste vi bili tada već u pritvoru, o jednom zaista začuđujućem dešavanju, a to je da ste vi optuženi za odavanje službene tajne. Da li je tebi poznato šta je službena tajna? Iskren da budem, do momenta dok mi to nije stavljeno na teret 31.12. nisam bio upućen, a sada kroz sam postupak prosto ne vidim da uopšte postoji službena tajna u našem zakonodavstvu, odnosno postoji u tom članu 369, ali gledajući zakon o zaštiti o tajnosti podataka, tamo postoji nekoliko oblika tajnih podataka, a to su državna tajna, strogo poverljivo, poverljivo i interno. Tu se nigde ne spomenje službena tajna, tako da, ali kažem, ceo ovaj proces uopšte je bilo samo reagovanje na onu našu krivičnu prijavu koja je podnešena, koja je u rekordnom roku odbijena, u rekordnom roku su ispitani svi svedoci, i to moram da napomenem, svedoci su ispitani, njih 6 je ispitano u jednom danu, dok su isti svedoci ispitani u 3 navrata
i trebalo je mesec i nešto dana da se oni ispitaju, a sve to čini mi se samo razlog bio da se mi zadržimo u pritvoru zbog one tačke u zakonu da ne bi uticali na svedoke. Evo ovako, da bi gledalci znali o čemu se radi, odnosno tačno šta propisuje član 369 ZKP-a održavanje službene tajne, ja ću pročitati doslovno šta kaže. U stavu 1 kaže: službeno lice koje neovlašćeno drugom saopšti, preda ili na drugi način učini dostupnim podatke koji predstavljaju službenu tajnu ili koje pribavlja takve podatke u nameri da ih preda nepoznatom licu, kazniće se zatvorom od 6 meseci do 5 godina. To je stav 1. Vama se stavlja na teret stav 2. Ako delo iz stava 1 ovog člana je učinjeno iz koristoljublja ili u pogledu naročito poverljivih podataka ili radi objavljivanja ili korišćenja podataka u inostranstvu, učinilac će se kazniti zatvorom od 1 do 8 godina. Međutim, u stavu 4 kaže zakon, i to je ono što je najvažnije sad za tumačenje ovog zakona, službenom tajnom smatraju se podaci ili dokumenti koji su zakonom, a taj zakon je Zakon o tajnosti podataka, drugim propisima ili odlukom nadležnog organa donesenim na osnovu zakona proglašeni službenom tajnom i čije bi odavanje prouzrokovalo ili bi moglo da prouzrokuje štetne posledice po službu. Hajde sad da se vratimo na događaj. Pre nego što ste krenuli na zadatak, da li je vama bilo ko od nadležnih rekao da se radi o tajnom podatku, odnosno da je taj događaj na koji idete stepenovan kao tajan? Da li ste uopšte pročitali dokument na koji se poziva država, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, da je stepenovan kao strogo poverljiv? Ne, mi smo na taj zadatak poslati po usmenom nalogu, ali nigde nikad nije spomenuto da uopšte postoji, da je taj podatak, odnosno da to da uopšte postoji podatak koji je pod stepenom tajnosti. Uopšte to nije bilo tako. Kao što si malo pre spomenuo, Zakon o tajnosti podataka koji je donešen 2009. godine podrazumeva 4 stepena tajnosti. To je državna tajna, strogo poverljivo i interno. Za svaki od ovih stepena tajnosti zakonodavac je predvideo da rukovalac podacima mora da ima sertifikat. Da li ti kao pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova poseduješ sertifikat za bilo od koje ove 4 kategorije tajnosti? Ne. Da li si pročitao bilo koji dokument koji nosi oznaku tajnosti u ministarstvu pred odlazak u Srebrenicu? Ne, za taj sam događaj ne. Jer ga kažem, malo pre sam već... A zašto te onda država optužuje? Kakve podatke si iznao? Da li je... To bi morao da pitaš oni ko me optužuju. Da li je sam događaj službena tajna ili je dokument službena tajna? Meni je tu najsimptomatičnije što postoji i onaj deo koji se odnosi da ne može da bude uopšte tajni podatak, onaj podatak koji se odnosi na izvršenje krivičnog dela, odnosno koji ukazuje na zloupotrebu službenog položaja lica protiv kojih... Dobro, sada si me preduhitrio. Znači, članom 3 Zakona o zaštiti podataka propisano je podaci koji se ne smatraju tajnim podacima. Tajnim podatkom ne smatra se podatak koji je označen kao tajna radi prikrivanja krivičnog dela, prekoračenja ovlašćenja ili zloupotrebe službenog položaja ili drugog nezakonitog akta ili postupanja organa javne vlasti. Ovo je vrlo interesantno. Vi ste otišli u stranu državu bez naloga za službeno putovanje.
ako sam ja dobro shvatio. Ajde da postavim konkretno pitanje. Da li vi imate odobrenje kabineta ministra za putovanje, da li si ti lično imao odobrenje kabineta ministra za putovanje u inostranstvo? Da li si ga dobio? Da li si podneo zahtev za putovanje u inostranstvo? Ne. Nisi. Ne, konkretno ne. Da li si dobio nalog za izvršenje službenog zadatka koji je glasio na Srebrenicu, Potočare, Bosnu i Hercegovinu? Ne, u pismenom obliku ne. Da li si ostvario pravo na dnevnicu? Da li si podigao dnevnicu za putovanje u inostranstvo za taj dan? Ne. Zašto? To je već nešto što je ispričano, pa... To je jako važna stvar. stvar. Da je jako interesantno, ali to je stavljena oznaka tajnosti na čitav postupak, pa ne bih sad da ulazim u samu suštinu tog svega što je bila i sadržina krivične prijave i jedne i druge, odnosno... Dobro, ali taj podatak je izuzetno važan, jer ako ti i tvoje kolege niste ostvarili pravo na dnevnicu, znači došlo je do kršenja zakona i zloupotrebe službenog položaja. I to je regulisano u članu 3 Zakona o tajnosti podataka. To je upravo sve ono na što smo mi ukazali svojom krivičnom prijavom. Koja je odbačena od strane... Koja je odbačena, kažem, u rekordnom roku. Pričajući sa nekim kolegama koji se mnogo duže od mene bave, ili se bar duže vremena bave od mene, samim poslom u okviru uprave kriminalističke policije zaduženi su za pojedina, odnosno za konkretna dela. Jako im je čudno bilo da je uopšte neka prijava tako brzo odbačena. U MUP-u se jako retko i odbacuju krivične prijave, a tek se ne odbacuju u vremenu od mesec i po dana. Dakle, postupajući tužilac trećeg osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu nije smatrao za shodno da to što vi niste dobili naloge za službeno putovanje i što niste ostvarili pravo i nije vam omogućeno da dobijete dnevnicu za službeno putovanje u inostranstvu, nije povreda zakona. Dakle, svojom odlukom on je poništio zakone i pravilnike koji važe u Republici Srbiji. Kolokvijalno rečeno. Ok, neka to bude tako, nije bilo povrede zakona. Hajde da vidimo nešto drugo. Ono što je zaista sindikalna stvar. Ne ulazići u to zašto ste išli tamo, da li ste imali prava ili niste imali prava, da li ste postupali u skladu sa sporazumom koji je potpisan sa Federacijom Bosne i Hercegovine ili sa Republikom Srpskom. Da li si ti kao radnik znao koja su tvoja prava i obaveze i šta bi se desilo da si eventualno povređen na radu u inostranstvu, ne daj Bože ranjen ili bio lišen života. To je ono što je suština problema, da prosto radnici koji su tamo angažovani nisu nikada ni bili upućeni u to kakva su njihova prava. To što kažeš ti, ne daj Bože da se nekom tako nešto desilo, pitanje je da li bi iko i kako bi uopšte uspio da zaštiti te ljude. Kako bi vi dokazali da ste vi bili službeno tamo ako niste dobili nalog za službeno putovanje? Ako bi se desilo da budete ranjeni, da postanete invalidi, na koji način biste vi u Republici Srbiji dokazali da ste vi službenim, kroz službeni zadatak bili povređeni tamo? Na koji način? Ja prosto ne znam na koji bi to način uspeli da dokažem. Stvarno, ovo zbog čega je sve krenulo, odnosno naša krivična prijava i uopšte naš izlazak u javnost je bio upravo povodom toga da ljudi vide i da shvate da je neko koristio to odeljenje ili te ljude, a da prosto oni nisu bili zaštićeni, nisu, ono što sam već rekao ranije, imali ni kod sebe ni legitimacije, niti službeno naoružanje. Mi nismo bili u mogućnosti da zaštitimo sebe, a kamoli nekog drugog na tom događaju. Evo recimo, na snimku smo vidjeli
da je određena grupacija ljudi napala premijera Republike Srbije. Znači, to je štićeno lice koje je služba morala da zaštiti. Ne govorim o službi iz Republike Srbije, već iz Federacije Bosne i Hercegovine, koja je bila dužna da pruži svima zaštitu jednako. Tako. Vi ste tamo bili kao policijski službenici Republike Srbije. Ministarstvo kaže da ste vi išli tamo na zakonit način i to ne mora da bude sporno uopšte. Međutim, meni, kao sindikalnom lideru, je sporna jedna stvar. Kako ste vi bili zaštićeni? Da bi vi nekoga zaštitili, pretpostavljam da trebate da uživate neku zaštitu. Koji vid zaštite ste vi imali? U trenutku samog napada na premijera mi nismo mogli da zaštitimo ni same sebe, a kamoli da zaštitimo i premijera samo. To je ono što je prosto bilo začuđujuće. Ako se i poštuje taj sporazum koji je potpisan sa federacijama, stupio na snagu 2012. godine, tamo tačno stoji u članu, čini mi se 20, da pripadnici ministarstva idu na osnovu poziva, a drugo, prilikom odlaska koriste sa sobom, to jest nose sa sobom legitimaciju koja će pokazati iz koje su službe i nose sa sobom službeno naoružanje koje su već dobili u svojoj jedinici, tako da... Verovatno da je sa vama u vašoj okolini trebao da bude neki policijski službenik iz te države domaćina koji bi vam se našao pri ruci. Premijer je u jednoj izjavi za medije rekao: dobro, a šta je trebalo, zar su trebali glavu da mi razbiju? Ja ću parafrazirati, ne mora da to bude doslovno reči do reči. Ajde se sad vratimo na vas, policijske službenike Republike Srbije iz Odeljenja za observacije i dokumentovanje. Ako se ne varam, to je bilo 30-ak pripadnika. Manje od toga, ali... Neka bude i 20, nije problem. Šta bi se desilo da su vama glave bile razbijene? Ko bi vam pružio pomoć? Kako ste se vi generalno osjećali u sredini koja je, hajde da kažemo, bila neprijateljski raspoložena prema svemu što je srpsko? Znači, na memorialnom skupu su bili predstavnici bošnjačke nacije, neko ko je izgubio svoje najmilije tamo i naravno da nisu gledali na Srbe onako dobrodušno i raspoloženo. Vi ste bili negde, pretpostavljam, odnosno kako smo i videli u snimku, bili ste negde u masi i rizikovali ste vaš život. A po onome što ja mogu da zaključim... Da se nadovežem ono što si rekao za premijera, naravno da premijer kao visoki državnik mora biti zaštićen i u stranoj državi, to je apsolutno, apsolutna istina, ali prosto, i sam si rekao, i oni ljudi koji tamo idu i oni moraju da imaju neku zaštitu. Mi ovog trenutka smo ubeđeni, kao što sam bio ubeđen i tada, i sada sam ubeđen da prosto toga nije bilo. Niko nama nije vodio računa zašto smo mi tamo poslati ili ne, to je pitanje koje će se rešavati i upravo u postupku koji se vodi protiv nas, tako da to bi ostavio nadležnim organima da utvrdi. Dobro. Po završetku tog dešavanja skupa vi ste došli u Srbiju. Zašto je vama trebalo toliko dugo vremena da o tome progovorite, ajde ne javno, nego službeno? Šta ste pokrenuli, kako ste krenuli u celu priču? Što je to vas, tebe i kolegu Trbovića, postaklo da generalno uđete u celu tu problematiku? To je jako široko polje u koje ćemo zaći, ali evo da kažem, sem ovog događaja vezano za Potočare, posle toga, godinu dana posle toga se dešava još jedan sličan događaj i to već pokazuje tendenciju da će se tako nešto dešavati i u budućnosti. Protiv toga
mi verbalno samo nastupamo protiv i govorimo da to nije nešto što jeste, nije nešto što se vrši po zakonu, po propisima koji su i u MUP-u i uopšte koji ugrožavaju ne samo radnike, nego ugrožavaju bezbednost čitave države. I zbog toga bivamo, ne samo mi, nego i ostale kolege, bivamo prosto protiv nas biva pokrenut neki, da kažem, postupak koji se vrši u samom odeljenju, gde dolazi do toga da priča se o nekim spiskovima, o nekim prebacivanjima i na kraju to sve i kulminira samim događajem od 15.6.2016. godine kada je bivamo prebačeni i prosto to odeljenje gubi ljude koji će moći da kažu sutra da to ne treba da se radi na takav način, da prosto ukažu ne da se sad, da ulaze u sukob, ne znam, sa svojim nadređenima, nego da prosto ukažu na poštovanje zakona, ustava, a policajci su tu pre svega da to poštuju. Mi smo samo to radili smo svoj posao i ukazivali na nepravilnosti koje se dešavaju u samom MUP-u, odnosno u samom tom odeljenju. Izgleda da neko nije imao sluha da vas čuje, odnosno nije želeo da čuje ono što ste vi rekli. Ajde da se osvrnemo na to šta zapravo radi Odeljenje za observacije i dokumentovanje, ali jednoj, da kažem, kratkoj rečenici, da ne bi ugrozili kolege koji tamo i dalje rade, jer nama nije interes ovde da kriminalcima stavimo izgled na koji način funkcioniše služba, već da progovorimo o problemima koji se dešavaju, jer očigledno ministar ne želi da rešava te probleme. Prosto, Odeljenje za observaciju i dokumentovanje UKP-a sada je pod SIM-om, odnosno službom za specijalne istražne metode, je samo jedno od odeljenja koji se bavi, da kažem, tajnim praćenjem u ovoj državi i... Koga prati? Mislim, zakonski, koga treba da prati? Zakonski bi trebalo da se kroz to odeljenje bavi najtežim oblicima krivičnih dela, odnosno... Najteže kriminalaca. Tako. Prosto, rečeno, je li tako? I to se odeljenje i uglavnom i bavi, to jest ta odeljenja se uglavnom i bave tim poslovima. To je jako lep posao i pogotovo je posao za nekog mladog policajca koji tek ulazi i koji bi želeo da se bavi kriminalističkom policijom. Jako lep posao, doduše jako naporan, ali jako lep i nešto što bi svi operativci ili, to jest radnici kriminalističke policije trebalo u jednom trenutku svog posla da prođu. Da li je to neki šablonski posao? Ne, to je jako lep posao, kažem, jako zanimljiv, jako lep, jako naporan, doduše i težak, ali... Ima li stresa Ima, naravno, postoji ogroman stres, jer prosto tu... Nema greške, je li tako? Ima, naravno, greška ko radi taj greši, to je stara, ali prosto... Znači, šta hoću da kažem? Ako lice koje pratiš, tajno pratiš, tebe primeti kao policajca da ga pratiš. Da, dobro, posao pada, je li tako? Razumeš šta hoćeš da kažeš, ali prosto tu ima nekih finesa koje se... Upravo hoću da kažem, nego je to taj stres, da ne izgubiš lice koje pratiš, da te ne primeti. Da, ima mnogo drugih stvari vezano, ali da postoji naravno stres kao i svakom drugoj delatnosti, mislim, u okviru MUP-a postoji, ali kažem, to je... Ima li načina da se taj stres, da kažem na neki način, predupredi, odnosno na koji način se vi oslobađate od nagomilanog stresa? Koliko dugo radite? To je sve na nekom ličnom nivou, inače da je nešto sistemski uređeno, da dođe do toga da se otklanja taj stres i uopšte ne samo stres, nego i uopšte da se više priča sa ljudima i tako dalje, to ne postoji, ali prosto ljudi sami pokušavaju na svoj način da reše. Možda ne znaš, ali ispričat ću, možda interesantno za javnost. U Americi služba za uklanjanje životinja, pasa, što mi zovemo šinteri,
na primjer, kada se desi da čovjek koji hvata psa bude ujeden od psa, sledećeg dana, odnosno po završetku posla, obavezan je da ode kod psihologa, upravo iz razloga da sutra ne bi psa koga hvata šutnuo ili mu naneo povredi. Šta se radi u slučaju policije kada dođe do stresnih situacija? Znači, bukvalno ništa, je li tako? Ako sam dobro razumeo. Vaš posao u odeljenju za observacije i dokumentovanje radi se u civilnoj uniformi, je li tako? Ne u uniformi, nego uopšte... Odnosno u civilnom modelu, u civilnom modelu, lapsus. Da li vam poslodavac obezbeđuje, da kažem, razne su situacije, nekada ćete pratiti lice u hotelu, nekada ćete ga pratiti u diskoteci. Ne postoji. Kako se vi preslačite, da kažem, kako menjate? Tu se koristi svoja garderoba, nije nekako uređeno, nije nekako određeno, niti je ikad u tom domenu neko brinuo o garderobi ili o bilo čemu. Čekaj, ministar kaže da je obezbedio uniforme i ovo treba da bude uniforma. Iako nema oznake policije, to mora da bude radna uniforma. Zašto bi ti morao da kupiš svečano odelo, svečanu košulju, ako to privatno ne nosiš? Je li tako? Tako bi trebalo da bude, ali toga nije bilo dok sam... Da li je to sindikalna stvar? Pa trebalo bi da jeste. Jeste, svakako. Ali pre svega bi trebalo da bude uloga ministarstva da obezbedi svojim radnicima, da obezbedi uslove, odnosno da ta sredstva za rad. To nama i dođu sredstva za rad u jednom malom delu. Postoje li još neki problemi u službi koje bi mogo da istakneš kao sindikalni aktivista? Sem te uniforme, odnosno... Kao sindikalni aktivista manje. Postoji jako veliki problema u ministarstvu. Nadovezat ću se ako mogu, na ministru konferenciju za štampu pre nekoliko dana, odnosno pre nekih 10-ak dana, gde je ministar pričao o rezultatima rada ministarstva iz prošle godine i gde je išla priča o dobrim rezultatima radnika ministarstva, što je za pohvalu naravno, ali je tu bilo priče i oko toga da nema više to jest da karijernog napredovanja ima, ali se promenilo na takav način da se moraju ispunjavati neki različiti uslovi. Propisani su pravilnici, oformljena je komisija. Hoću da kažem da je tu spomenuto od strane ministra kako su na najbitnija mesta, da ih tako nazovem, odnosno na odgovornija mesta u ministarstvu postavljeni ljudi koji tu rade po 20-25 godina, a istina je u stvari potpuno drugačija. U upravi kriminalističke policije su na takva mesta dovedeni ljudi koji rade 10 pa i mnogo manje godina i prosto, a svi oni koji rade mnogo dugo su pomereni ili na niža radna mesta ili na neka mesta, to jest u neke druge organizacione jedinice, što je jako veliki problem. Preuzimanje službe, to jest preuzimanje uprave kriminalističke policije od strane takvih ljudi koji prosto nisu dovoljno sposobni, ne sposobni, nego nisu dovoljno iskusni da obavljaju te poslove, će se pokazati kao jako veliki problem. To je moje mišljenje, to je ono što hoću da kažem. Kome? Građanima, je li tako na kraju? Naravno, pa to je najbitnije, u stvari svi smo mi, policajci su u stvari ovde zbog građana, policija, moraju ljudi da shvate, policija nije privatna firma, nikoga, znači niti ministra, niti premijera, niti bilo kog službenika MUP-a, niti načelnika odeljenja, to nije njegovo odeljenje, nego odeljenje građana Srbije. Građani Srbije plaćaju policiju kroz poreze, kroz budžet i mi treba svi da radimo samo u interesu građana, nikog više. To je onaj projekat
koji je trebalo da zaživi, a zove se policija u zajednici. Tako je, tako. Da svaki građanin iz svog kvarta ima, da poznaje svog policajca, da ima njegov broj telefona, da može da mu se obrati u svakom trenutku, da može da mu kaže problem koji ima, da zatraži savjet. To je ono čemu mi svi težimo i to je neosporno. Međutim, ono što je sporno su istraživanja javnog mnjenja. U jednom trenutku, kada se to radi za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova, naš rejting, odnosno ugled u javnosti je visok. Ako to radi neko drugi, onda je taj rejting nizak i kaže se da ima puno korupcije u policiji. Ja ne želim puno da pričam na tu temu, svi mi imamo svoje prijatelje koji jednostavno nam kažu svoje mišljenje o policiji, ali mi smo zaista pristrasni. Ja sam u policiji zato što volim tu službu, radio sam neki posao ranije, imao sam stalno zaposlenje, želeo sam da budem policijski službenik, ti si to isto želeo. Svi koji su došli u policiji zaista sa željom, jer je to human posao, da ga obavljaju onako kako treba, danas rade na vrlo čudan način. Najbolje je danas ne ulaziti u problem sa moćnicima, da ne bi imao problem. Vi ste ušli, dirnuli ste u osinje gnezdo i desilo vam se ovo što vam se desilo. Ono što se tebi još desilo, to je da je protiv tebe pokrenuo načelnik policijske uprave Pančevo Nikola Popovac, disciplinski postupak, on je doneo zaključak, dok si ti bio u pritvoru, zbog opet odavanja službene tajne, iako službena tajna ne postoji, i dobio si rešenje o privremenom udaljenju iz ministarstva, odnosno suspenzija, kako mi kažemo. Sada, trenutno, ti jesi policijski službenik, ali ne odlaziš na posao i dobiješ polovinu plate. Ti si osumnjičen za 2 dela, odnosno da si povredio zbog odavanja podataka koji nose oznaku tajnosti i samoinicijativnog istupanja policijskih službenika i ostalih zaposlenih u javnosti i sredstvima javnog informisanja u vezi sa radom koje je izazvalo ili bi moglo da izazove štetne posledice po ugled ministarstva. Dobro, iz tvojeg ugla, tvojih prijatelja, kakav je ugled ministarstva u javnosti? Da li si ti zaista... Prvo da kažem, samo da odgovorim na ovo, znači, jedan u zaključku, to je o donošenju tog rešenja stoji da isto ono delo koje mi se stavlja na teret u krivičnom postupku, a drugi deo koji se odnosi na izlazak u javnost, da biste u MUP-u uopšte mogli da dođete, koliko ja to znam i poznajem, da bi mogli da izađete u javnost, morate da obavestite o tome svoje nadređene. U vezi rada. U vezi rada. Ali ti to nisi uradio. Da, ali govorim u vezi ovo konkretno. Treba da obavestite najviše funkcionere MUP-a, a protiv njih upravo i postoji prijava napisana od strane mene i kolege Trbovića. A što se tiče ugleda ministarstva, ja moram da kažem, ja imam jako puno prijatelja u ministarstvu, odnosno mojih kolega s kojima sam radio i koji rade u drugim službama i za njih mogu da kažem da su to fenomenalni ljudi i pošteni i časni, ali ugled samog ministarstva u poslednje godine, to je poslednje godine ili pre toga, znači 2014. 15. 16. je jako nizak. Moje mišljenje je da je nikad niži. To što ministarstvo govori, sam ministar je jedna stvar, to što ljudi mogu da vide na nekim drugim medijima i kroz ovakve razgovore je potpuno druga stvar. Imali ste nekoliko afera u prethodnih godinama, da ih ne napominjem, ali... Evo ja ću pomenuti, samo malo. Nešto što se u medijima non stop spominje, što zaista kvari... Ako mogu samo da citiram jednog kolegu koji je rekao jednu stvar, vi ste imali oko Savamale, odnosno oko Hercegovačke ulice, suspenziju države na 45 minuta, da se ne naljute, evo moji Prokupčani, to nije bilo u Timočkoj ulici u Prokuplju,
nego je bilo u centru grada, u centru glavnog grada, u samom centru grada, gde 45 minuta nije postojala država na jednom prostoru. A da ne govorim i druge afere koje su nastajale, sad pitanje je samo ugla iz koga neko gleda. Istina je samo jedna, ali... Ajde da gledamo iz policijskog ugla. I ti si policijski službenik, i ja sam, i kolega za miksetom je policijski službenik. Da li je moguće da neko dođe sa tehnikom, da prođe kroz centar Beograda, da nešto odradi, bilo šta, ne ulazeći sad u to šta je rušeno, koji su objekti, bilo šta, to nas ne interesuje. Da li je na zakonit način ili nezakonit način. Nas interesuje zašto se policija nije odazvala na pozive građana. Vrlo, vrlo jednostavno i prosto. Ovo sve što se rekao znam isto kao i većina građana iz medija. Da. Iz medija, saznajući sve o tome, prosto je neverovatno. Meni je neverovatno kao policajcu. Evo, samo mogu da kažem, radeći jedan kraći period u poredku onome što smo pričali kao vođa sektora, kada se radi o narušavanju javnog reda i mira. To je jedan od najbitnijih poslova koji obavljaju pripadnici ministarstva. Kada se dešava narušavanje javnog reda i mira u manjem ili toliko velikom obimu koliko je tu bilo, sve se drugo napušta i prosto zahteva se najhitnije postupanje policije u tom slučaju. Ovde ga nije bilo 45 minuta. Ali na 500 metara od dešavanja je rečna policija koja ima optičku preglednost. Znaš, mislim, kad se desi nešto u blizini stanova gde živimo, znaš, kad se dešava neko rušenje, čovjek izađe da vidi šta se dešava. Nemoguće da niko iz policije nije izašao. Znači, hoću da kažem da je nerešavanje tog problema zapravo rušenje ugleda policije u javnosti. Ima i dosta drugih, ali jedan od najbitnijih... Ovo je najveći problem do sada, koji se pokazuje u javnosti. Pa to će ostati, ako to ne rešimo, to jest ako ovo ministarstvo to ne reši, to će ostati velika ljaga, će ostati na Ministarstvu unutrašnjih poslova. Znači, građani prosto, ne samo građani, čitava javnost mislim... Evropska unija insistira na tome da se to reši, a mi to moramo da rešimo i tu nema gledanja iz više uglova. Postoji samo jedna istina, da se to uradilo ili nije. Hoću samo da povežem. Šta je izazvalo veći pad ugleda u javnosti? To što ste vi izjavili da ste išli na vrlo problematičan način u Srebrenicu, odnosno u stranu državu, što niste imali nikakvu zaštitu, što niste dobili dnevnice za to, što nemate putne naloge. Da li je to veće ruženje ugleda u javnosti ili ovaj događaj gde protestuje hiljade ljudi koje izađe s vremena na vreme u Beogradu? Razumem šta me pitaš, ali ja sam ovde subjektivan na to, najbolje nek procene oni koji budu gledali. Pa ne možda budu subjektivni, ali si policijski službenik kao što sam ja. A naravno da se tu i ne postavlja pravo pitanje, zna se da su događanja iz Hercegovačke baš izazvala jako veliki... Ovim gostovanjem u ovoj internet emisiji koja će ostati trajno zabeležena na internetu, i ti i ja rizikujemo isto podnošenje nove disciplinske prijave za odavanje, odnosno za ruženje ugleda policije. Mi smo svesni, je li tako? Ali to su teme o kojima mi moramo da govorimo. Tako je. Možda ne bi morali ovako javno da istupamo, da postoji i malo sluha od strane ministra i njegovih saradnika da se ovaj problem reši. Ali kad ne postoji način, jer smo mi kao sindikat uputili puno dopisa na tu temu, odgovor nikad nije stigao. To dovoljno govori o spremnosti da se problemi rešavaju. Ministar će sutra izaći možda na konferenciji i reći, pa šta, oni su jedan mali, nebitan sindikat. Nije važna veličina sindikata. Važna je suština problema i način kako će da se problemi rešavaju. Još jednom da te pitam, da li sebe, pred kraj, da li sebe vidiš i dalje u ovoj službi i da li možeš da pružiš istu energiju koju si pružio
kada si započeo radni odnos u ministarstvu? Naravno da vidim i samo bi da kažem još jednu stvar. Jako je bitno, naš osnovni posao je borba protiv kriminala, protiv svih vrsta kriminala, ali je naš posao i da sve vrste kriminala koje se dešavaju u samoj službi moramo da otkrivamo i moramo da rešavamo. To ne radimo zbog sebe, niko ovde, niti ja, niti kolega, niti bilo ko od nas iz sindikata ima neku svoje zadovoljenje time ili bilo kakvu korist od toga, već moramo to da radimo samo zbog javnosti i zbog građana Srbije. To je suština svega. Mi radimo samo za njih i samo su oni merodavni da ocenjuju takav rad. Da li je taj rad kako treba na mestu ili ne. Jesi li siguran u to što kažeš? Da li te možda plaća neka druga služba? Neki tajkun? Jer je vrlo ovde postoji, spominju se razne organizacije, odmah čim se ovako nešto desi, spominju se razne organizacije, ali evo mogu da vam kažem da me niko ne plaća ni za šta. A još jedno te pitam, ko tebe plaća? Mene plaća Ministarstvo unutrašnjih poslova. Pa mene plaćaju građani kroz Ministarstvo unutrašnjih poslova, tako je. Da.